Новите джети титула. Толку их имам, да би могу и нову ветрину да кучи да инсталирам. Те, брат, ти си наш Бог, улепшао си ми живот. И драго ми е због тога и трудим се око тога. Новица Величовић је играч којег треба сви да поштују, па чак и Делије. Какав момак, па као. Па као што сам и за прошле реко, трудим се увек да будем, да дајем неки пример на терену. Немој више оптужити ће те за геноцид и послати у Хаг. А наше шалје у Хаг, ко добар дан. Моле, не раде ме титуле више толико, узели сме их милион једна горе доле, али ти ме, брате, убијаш. Драго ми је што код људи будим оно да цене ту неку борбеност, пожетвованост и кажем оданост клубу. Мајсторе, заслужио си месио међу великанима, када сваки гробар пушта, када сузу пушта на твоје име, знај да си легенда. Хвала ти што постоиш. Стварно, не знам више шта да кажем. Хвала вама и ето, то је то. Новица Величкови на позицији напаљеног дебила. Pa dobro, prihvatam sve. Ako Novica će treba moj bubreg jedan dan, ja mogu dati moja dva bubrega za njega. Mogu da umrem za tebe. Znači, samo zdravlja, molim. Ne treba mi za sad ni jedan. Novica Veličković je napokon shvatio da je korisniji kao navijač. Kontam da je ovaj... Да е овај навијач од друга страна, овај така да. Добро, мислам што да кажам. Могу да се уклопим де год.